Jeste li čuli nešto novo u vezi Pauline? Zove se nešto je dogodilo. Jesi ga pitao za Paulinu? Ču, radi se o Paulini. Pa ja sam čuo da se potukla s malom Anom. Mama! Prvo i osnovno pravilo, nema mobitela na nastavi. Kaj? Oh! Ti spavaš tu, a ja tu. Ako nas čuju, u banani smo. A dobro, jel čovjek može imati malo mira u ovoj kući? Može. Čiča miča, gotova je priča. Ma ne. Ana, drago mi je. Već vidim kako će mi ova bezvjetnjakuša ukrat sve prijatelje. E neka samo zna, ja sam prva dama, treća se. Makni se, zvaću policiju! Pa dobro, ti mene uopće slušaš. A? Ha? Zapamtite, djeco, mašta može svašta. Zašto mi niko nije rekao da je život tako jednostavan?